Znači, sledeća prezentacija za danas se odnosi na vremensko-frekvencijsku analizu EEG signala i druge teme u analizi biosignala. Ja sam stavila, ovo nam je jedna laboratorijska jelkica koju su studenti napravili ovih dana, a bilo mi je negde idealno da vam poželim srećne praznike, pošto je ovo, posle nove godine nećemo više imati časove predavanja i ovo je poslednja lekcija u tekućem semestru na MAS predmetu. Ono što sam vam obećala ranije, to je da ćemo raditi neke fenomene koje mogu da se mere, koje ću vam objasniti kako se mere i analiziraju na mozgu, znači električni potencijali mozga koji mogu da nam ukažu na određene pokrete. E sad, mali podsjetnik je, u EEG signalu koji je, rekli smo, nestacionarne prirode, bez obzira na tu njegovu prirodu, mi možemo da izdvojimo pojedinačne ritmove i vi ste već imali priliku da se bavite ovim ritmovima. Neki od vas su to radili čak i na kolokvijumu i da gledate kako izgledaju ti ritmovi na samom EEG signalu. Ovo je samo čist podsjetnik kako izgleda, recimo, izdvajanje alfa ritma, pošto je to baš bio zadatak na kolokvijumu i kako se to preslikava u Fourierovu transformaciju o kojoj smo već pričali, pogotovo iz ugla stacionarnosti i nestacionarnosti. Ono što bih volela da vam kažem za samo merenje pokreta i za taj motorni evocirani potencijal, znači šta je ono što bi nas potencijalno moglo da zanima da posmatramo u mozgu i što bi moglo da se koristi, eto, potencijalno za neki brain-computer interface, to je merenje električnih potencijala sa elektroda koje se nalaze u centralnoj regiji C3, CZ i C4, i u njihovoj okolini i ono što želimo da zapravo izmerimo jeste električna aktivnost motornog korteksa koja je nama važna za nastanak samog pokreta. Znači, u ovoj regiji bi trebalo da se generiše električni potencijal pre samog izvođenja pokreta i takođe u ovoj regiji bi trebalo da se vidi da li je neko zamislio nekakav pokret. E sad, pošto znamo da se moždani putevi ukrštaju, recimo, ako vidimo da je neko pokrenuo levu ruku, trebalo bi u C4 da imamo neku promenu električnog potencijala, znači da imamo generisan nekakav električni potencijal. E sad, dva fenomena koji se vrlo često mere je event-related desynchronization i synchronization. Znači, sinhronizacija i desinhronizacija električnih potencijala koja je uzrokovana nekakvim događajem. I vrlo često za to koristimo skraćenicu ERD i ERS. I evo ovde prilike da vidite šta se dešava kako izgledaju ovi signali. Recimo, ako biste imali nastanak nekog pokreta, onda bi trebalo da vidite, da kažem, ne jedan pad potencijala na toj elektrodi. Znači, ako sam ja recimo pokrenula levu ruku, onda na C4 ono što treba da vidimo, ovo je inicijacija pokreta, ERD, je li tako? On se zove ERD i ERS je povratak u mirovanje. Znači, ovo je kada je već, da kažem, povratak u mirovanje, kada je nastao ekscitovan taj pokret i kada je električni impuls prosleđen mišiću da bi pokret bio izvršen. Ili je došlo ne samo do inicijacije, znači početka realnog pokreta, nego i do zamišljenog pokreta. One su amplitudski vezane, ERD i ERS. I ne znam da li vidite, ovde piše ERD1, ERD2. Znači, neko je izvršio jedan pokret, pa drugi pokret i tako dalje. Znači, to je ono što nama zapravo ukazuju ERD i ERS. Znači, oni ukazuju na smanjenje i povećanje, ERD je, ako se sećate, smanjenje, ERS je povećanje, kortikalnih ritmova koje dolaze kao koji se javljaju kao posledica pobuda i postoji veza između voljnih pokreta i ritmičke aktivnosti korteksa, tako da je pokazano da se oni javljaju pre, u toku i nakon izvršenja pokreta. Znači, mi u mozgu bukvalno možemo da pratimo, bez gledanja mišića, bez gledanja šta je ispitanik radi, možemo da pratimo šta se desilo sa pokretom. Takođe, postoji inicijacija i zamišljenih pokreta. Znači, kada posmatrate nešto u mozgu, ne možete da znate da li je pokret ostvaren ili nije ostvaren. Zašto se javljaju ti fenomeni u samom mozgu, u centralnom nervnom sistemu? Javljaju se zato što je jako važno da se vrši planiranje, upravljanje, zamišljanje i nadgledanje voljnih pokreta koji se izvršavaju.
Ono što je isto karakteristično, što su studije pokazale, da kada neko vrši odgovarajuće pokrete i kada posmatrate te signale u motornoj zoni, znači ono što može da se desi, u alfa i u beta opsegu vrlo često možemo da nađemo RAD i RAS. Znači oni nisu, da kažem, mogu da budu ritmičke aktivnosti, ako vam je ritmička aktivnost sam pokret, ali se oni javljaju bukvalno kao evocirani potencijali i odgovaraju, da kažemo, smanjenje odnosa spektralnih snaga alfa opsega pre i u trenutku početka voljne motorne radnje, to je ona RAD kada se smanjuje, da kažemo, taj signal, i smanjuje amplituda signala, i RS je ponovno povećanje spektra snage alfa talasa nakon izvršene motorne radnje koje bi trebalo da nam sugeriše na povratak u mirno stanje. Kako biste vi ovo izmerili? Pa zamislite da imate EEG koji je meren paralelno sa EMG-om, i ako na EMG-u se vide nekakvi pokreti i izvršavanje pokreta, na EEG-u pre nastanka samog pokreta, ono što bi trebalo da vidite, to ovi, ako isfiltrate samo alfa opseg, što su neki od vas radili na kolokvijumu, isfiltrate alfa opseg i trebalo bi da vidite jedan pad potencijala pre nastanka pokreta i onda povratak u ravnotežno stanje. To su RAD i RS fenomeni koje pratimo u mozgu. E sad, tipična analiza zahteva ispitivanje brojnih kanala i frekvencijskih opsega za svakog ispitanika. Zašto frekvencijskih opsega? Pa najčešće se ovo javlja u alfa opsegu i zove se karakterističan mi ritam, ali se može javiti i u beta opsegu. Znači nekad ako filtrate beta opseg, takođe u njemu možete da vidite ove RAD, RS fenomene. I naravno, pošto ima puno šuma, dešava se vrlo često da mi to sa pokretima ponovimo jedno 10 puta, pa onda da usrednjavamo te signale da bismo lepo videli RAD i RS fenomene. Međutim, RAD i RS su čak i primenom površinskih elektroda vrlo vidljivi na EEG signalu, tako da možete da je posmatrate i pojedinačne promene. E sad zamislite da RAD i RS, pošto se oni javljaju kao, da kažem, zavisi od pokreta, onda je jako važno ne da vi imate Fourier, nego ne samo vremenski prikaz, nego recimo da nacrtamo spektrogram tog signala i da pogledamo kako se zapravo dešava pad magnitude pre početka pokreta i porast magnitude, odnosno taj povratak u ravnotežno stanje ili RS nakon pokreta. I ono što smo ranije pričali, ne znam da li ste primetili, ovde sam baš obojala drugom bojom, spektrogram se koristi kao predkorak. Ako na spektrogramu vidimo da postoje RAD i RS, onda kasnije možemo da planiramo analizu u vremenskom domenu kako da kvantifikujemo RAD i RS. Naravno, koriste se brojne metode, ne samo STFT na bazi Fourierove transformacije, koristi se i wavelet transformacija ili transformacija talasića, onda neki drugi modeli, može da se koristi i, da kažem, vidjet ćete spektrogram i analizu u vremenskom domenu. E sad, nekad se zahteva predprocesiranje moždanih talasa kako bi se što više poboljšali, vizualno uočili ti fenomeni. Šta bi moglo da bude predprocesiranje? Pa ako sam vam rekla da se RAD i RS javljaju u alfa i beta opsegu najčešće, onda to znači da ćemo mi odgovarajućim filtriranjem, recimo sa dva band pass filtra, da propustimo RAD i alfa i beta opsege da bismo jasnije uočili ove promene na samom signalu. I sad, ono što sam ja htjela da vam pokažem, a kasnije ću vam pokazati samo analizu, to su RAD i RS, samo sekund, moram da premotam pa ću se vratiti na taj deo. Evo ga. Ovo je rađeno, pre pauze samo da vam pokažem ovaj slajd pa ćemo se vratiti detaljno kako izgleda analiza. Ono što možete da uočite ovde su dva spektrograma EEG signala koji su ranijih godina studenti radili na laboratorijskim vežbama, i ono što možete odmah da uočite, to je da ovaj desno spektrogram ima veću vremensku rezoluciju, to jest manji mu je korak u vremenu, uočavate to. A ovaj levo spektrogram ima
manju vremensku, ali veću frekvencijsku. Vidite ovde kako po frekvencijama ne mogu baš jasno da vidim da li je nešto 10, a ovde mogu da vidim da je to 10,5 ili 11 herca. I ono što ja mogu ovde da vam kažem, ovde su izvršeni odgovarajući pokreti. I ovde je bio jedan, drugi, treći, četvrti pokret i kad bismo sad posmatrali kako izgleda odgovarajući signal, znači recimo MG signal za pokrete, vi biste videli da se ovde javlja, ovde negde javlja aktivnost, ovde i tako dalje. I pre samog pokreta, pošto rekli smo na ovoj koji ima veću frekvencijsku, veću vremensku rezoluciju, možemo da pratimo kad se pokret javio i kad je nestao, pre samog pokreta ima pad potencijala, to je RD, i onda ide ovaj porast RS u alfa opsegu. I ovo, naravno, mora pod uslovom da je ovo mereno u centralnoj regiji iznad, da kažem, ako su ovo električni potencijali koji potiču od motornog korteksa. Znači, ovo je kako vam izgledaju RD i RS. Malo pre ste ih videli kad su izdvojeni, kad smo samo filtrirali alfa opseg, a ovde vidite kako se oni prikazuju na spektrogramu.